Prave to do toga. A ti da se turiš u enciklopediju za... Ja bih molio kamermana broj 2. Nećemo da karamo danas. Nisu dostojne naše patkana. Slikamo ove... Slimam vas. Ćao Jovane, ja te volim! To na brankima da pustim. Pokaži malo. Večeras na branka Ili bebi na moja gola ramena. Draga, majše podira, moje da te ignoriš. Osjećam se tako neprijatno. Samo ću da iskomentarišem ovu situaciju, šteta što nisam biciklom da je gurnem, brate, naš, za ono da je ostavim. Čekaj, brate. Ja mislim, zašto se tako ubacio? Jeli smo nekih kubajna izletova unutra na bile... Bili smo Avars, pa nismo skarupa na drvce ono ko. Jel da? Ja, možda se pripisuj kod Snežu kravu. Imali smo jedno. A može li kakva su pitanja napisati? Natalija da potpis. Ćao. Svaku lekciju, na primjer. Ajde idemo u kafić. Zelene alge, Hoćemo gore? Ajde da šta ste vi ovamo? na papir je dan. Mi smo kamermani. Kako ti možda postojaći kad učim ja pišem. Jebote, možemo ovo da prepišemo bez biologije skriptu. Samo tu, ne, samo tu. Baš ste slatke. Ali mi smo radili na papir, samo ona izgleda. Ajde. Dva pitanja po dve. Natalija pogotovo. Ajde. Molim? Ajde, meni. Kaže kum baš ste slatke. Ćao, lepo se